Danas su na oglasnim tablama Organizacija korisnika penzija, odnosno Saveza penzionera Srbije i Udrženja penzionera Srbije nezavisnost i u oglasnim tablama svih organizacijalnih jedinica fonda PIO objavljene konačne rangliste korisnika penzija koji su ustvarili pravo na besplatnu rehabilitaciju u banjama Srbije. Od gotovo 60.000 korisnika koji su se prijavili, 22.089 penzionere ostvarilo pravo. U ovaj broj uključeni su i pratioci za korisnike negi i pomoći drugog lica, odnosno za korisnike kojima je neophodna pratnja tokom rehabilitacije. Nakon objavljivanja konačnih ranglista sledi sklapanje ugovora između fonda PIO i rehabilitacijonih centara, a iz fonda će se uputiti obaveštenja korisnicima koji su ustvarili pravo sa informacijom za koju banju su opredeljeni i koje terapijske usluge odno fizikalne procedure će dobiti u banji. Svaka banja svakom korisniku mora da pruži ugovorene usluge, što podrazumeva lekarski pregled pri prijemu u banju, najmanje tri adekvatne terapije i nadzor lekara 24 sata tokom ukupnog boravka u banji. Istovremeno fond ostavlja spiskove penzionera rehabilitacijalnim centrima i realno da već krajem marta iz banja počnu da pozivaju prve penzionere na rehabilitaciju. O terminu korišćenja rehabilitacije u smislu eventualnog pomeranja datuma odnosu na predlog banje, zbog objektivnih okolnosti, penzioneri se dogovaraju direktno sa banjom, naglašavaju iz fonda PIO.